drugi će pogoditi. I to čip. Dve godine ćemo tamo. Čekaj, šta je na kraju bilo strašno? E, ušao stan. Do. Bio su, bio je lepi, bio je šoš sa ženom. Ba, da. Joj. A ja sam bio malo tamo, malo sam bio kod ovih mlađih ovih. Rekao mi je stano da si ne vratil, ne na pivicu. Bus neko nije bio raspoložen. Gdje sam, malo sam pretjerao. Odi sam do kraja, sam si se zapetljao. Dobro, Žuka, molim te. Majmo, malo. Dobro, daj, Žuka. Dobro, snima, molim te. Ostalo je opasno, na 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 na. Hajde uzimite. Ja bi ovo svirao, držao je dva put ruku. Istok je ubio. Opa! Bravo! A ovo su zelene, crveni su zelene. Skok igra. Skok igra. Samo, samo.
Luka. Oh, okay. Dobro, Đuka, molim te snimam, ne? Ima ronulačko djelo. Đuka, molim te snimam, daj, ej. Stvarno ono je. Nađi neku drugu temu. Ne, snimaš? Pa da, snimam. Ne, Đuka, ne, nemoj. Sam ću sam. Dobro. Kenja. Thank you.